Не и пък не е някой да ги нашу. Е, дона си ми е показател, като сме дойде. Сребо говориш. Не си чуем, мамци. А бежал съм, бежал съм. Не имам пойма ни де съм бежал, искрено да вам кажа. Измори. А, добро. Да, я съм из FIB-а. Ти си из FIB-а. Да, да. Добро, дай ми легитимация. Господин полицајец. Јесте полицајец. Па шта радиш у нашем дворишту, човече? Па, кажем вам, киша падала, нисам видео где нисам, само сам трчао. Ништа, ајде, овог пута... Приватни посетак. Овог пута можеш. Па, ја се извинјавам ако сам вам био... Стварно нисам видео, чист, у ствари јесам ако сам овде прошао испад. Само сам трчао, видим, рекао такси, ево, је ли вам треба овој такси? Ништа, па то је мој брате, вози ме сваки дан. А, ништа онда. Vidimo ništa, si, možeš ući u njega, imaš plaćen put, jesi ču? Evo baš, vidimo se. Eto, brat, aj. Slobodno, brate, možeš ga voziti, uživaj. Ajde, do centra.